uglavnom lokalitet je nađen posve slučajno, jer ja se već par godina bavim tim potopljenim nalazištima iz prapovijesti i često gledam zračne snimke, znači satelitske snimke različitih ovih servisa, i tu se nekad vide nekakve anomalije. I onda u jednom trenutku sam pogledao, tu vidio sam možda je prirodno, možda nije. I u jednom prigodom kad smo nešto radili na Korčuli, ja i kolega Borzić smo jednostavno išli tamo samo na dah malo zaroniti i nekako činilo nam se dosta duboko, međutim našli smo po površini keramike i ovih kremenih nožova, oni su se vidjeli. I onda smo rekli da ipak je nešto to umjetno, znači nije prirodna stvar. Znači, to su stotine i stotine zidova po samom nalazištu, od kojih mi ne znamo sad. Mi smo otvorili jedan mali dio samo. Znači, to je niti 1%, jel? Smo doznali da oni idu jako duboko, da ima tu dosta redova kamena i naravno našli smo jako puno i materijala arheološkog. Znači, ono što su jeli, što su bacali, još od čega su živjeli i tako.